まっちゃんねー、まっちきつい。いるま？Que se bem-vê, amiga, mano. E me diz se tem outra coisa. Com frio, com coisas. É, amiga, vai. Que é tu, 312, tá? 312. É, amiga. Desi! Idemo? Idemo, ajde. Kada se vežemo, jesi tu treba vezat u BMW? A, čekaj. Jeeo! Blake ima i ima. Da ti ne tu pišti. Da ne pišti, da. Kućemo, znači sad barem ili ćemo u burger. Ma di očiš, ne. Ćemo u burger. Kojiš ti lepi, kad lepi će. Ko godina? 2019. Kilometri? Par. 76 i 700. Konja? 190. Previše ti to. 200 sad kad smo nazvali sa ovom autom. Da, doslovno. Driftaš? Ne. Jo! Kako se to veli? Bacaš na boka? Bok, bok. Bok će naj. Bok i patina. Evo ljudi, s kofrinom smo, kužiš, ovo, sviđa mi se. Nakon dugo vremena. Da, nije ko Peugeot, ali... Nije, pa, dobro, tako dobar, ne mre biti, ali... Čekaj, imaš i quick shifter, ovo. Imam, imam. Sve, sad nemam šiber i... Kaj je M volan, jema te? Čekaj, to je M oprema, kao ne? Nije, Sportline, sam je volan M. Falimo šiber i kamera da bude u fullu. Dobro, udobno se ovo sjedalo. Podesi kako hoćeš. A? Podesi kako hoćeš. Imaš tu djeca. Dobro. Dobro. Sve je dobro. Dobro. I fino mi riši na traj. A mora. Pa novo. Mora se održavati. Pa sada novo. Ok, novo. Dobro, ovo je automatiši, kužiš. No daj, ovaj. A nije, može manualac biti. Ima ništa. Lepi autić, fakat je lepi. Hvala, hvala. Kuj. Pa sreli smo se Mimić, da, sel sam ja u njega u... Kad smo... Na autoput. Da, da, da. Kak je cura gleda? Pa dobro. Mislim, imaš cura? Imam, imam. Kužiš ti? Imam, imam. Nemojte se javiti. Da, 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 sve znamo, sve znamo. Kaj ima kod tebe? Niš, evo, Klara prošla ispit sad. Evo, ajde, često. Je, je, je. Struje prošla, čovječe, fakat smo se borili s tim. Imala je naši i ove... Imala je, nije imala kontinuitet dobar. Stalno je, ili je faks mučio, ili nešto, sad ovo, sad ono. I ona je krenula prije tebe još, kuniš. A dobro, bitno da... Ona ti je sa Mihom išla u Peksi, da se sjećaš ta cura. A sjećam se... E, je ta Klara, kuniš. Ona Klara, bro. Da, i onda je... Ne, ne Klara, bro. Ne Klara. Ta Klara je položila. Ovo je Nekić Klara. Ma super je cura, sve pet, ono, borbe su bile i ja je zaslužio. Lijepo ga je odvozila, kužiš, imala neke sitnice, ali evo. Kaj sam Kiki ovoga, on je, on će iz druge, on je povrnik. Koji? Kiki. A, da. Na kraju, ono, vidio sam, da. Nije, držao se dobro, sve je bilo dobro, fakat se držao, ono. Držao je, imao ga je... Tam si mene, ono, vodio kad sam ja... Ej, kužiš, i taj zadnji dio, ono. Požurio se kao, tu sam, tu sam, gotovo je, ne, i bum, čovječ, i evo ti ga sad. Ali dobro, ajde. A riješće se. I to je dio života, ne možeš, ne možeš svi iz prve. Ni prvi, ni zadnji, da. Ne možeš svi iz prve, baš osim. Onda bi bio predobar instruktor da svi iz prve riješće. Ne, sad je fakat jako puno iz prve prašla kuniš. Pa je, ovaj mi je pao, Zlatko je. Zlatko? Da. Super, on je od, sve, da, on je od uvijek dobro. Da, da, evo viš, nema pravila. Nema pravila. On je fakat dobar, a pješaka je u biti sportiv. Evo ti pješaci da ti ne trebaju. Uzas, uvijek se tam gdje ne trebaju. Kuća. Čekaj, tebi nije vruće ovo. A? Ti nije vruće ovo. Kaj mi sice već griješ? Mislim da to koža, dođi zglasi.
tu si navinu to. Viš vrlo vruće kuće. Ne, ne, vruće mi je kuće, ali brinu da mi je vruće od sunca da se zagrijalo. Da, da, da. Kako mi ga je metno. Lik. Od uvijek sam tako. Da, da, kuće. Evo, fura me, idemo, di idemo? Tu, evo, burger bar, da. O, može, tu sam može. Sa Elmom bio. Gledaj, ima sad Marinel burger bar. A gdje je sad Marin? Ima, njega ima na, ima na Trešnici, na Rudešu, ima, i ne znam gdje još, ali ovdje su mi bolji burgeri. Mislim da je u sad Marino dobro. Kako hoćeš? Hoćeš sad Marin? Gdje gledaš? A gdje je to, kaj si rekao, da? Ima na više mjesta. Ajde, naću, baš u sad Marin onda. Ajde, to nisam bio možda. Ajde, mislim, tu sam bio. A to okej okay, onda. Nisam znao. Papa ti, gle pilić. I tak ljudi, evo Kufra vozi ko lud, evo s jednom rukom mobitel, u drugo volan. Nemoj to radit. Evo, ovoga ja nisam učio, ljudi. Daj pa ja ću potražiti. Evo, znaš šta, gledaj sad će mi ga ugasno navigaciju. Ne buš ti na svoj prst odključio, evo ga. Ajde. Dobro, da. A daj kaj se zeznamo, čekaj. Sad. Pa imaš tu navigaciju. Ne, ne, fuž, ne to. A još ne zna, novi mu je auto. Ne znam još, nije ovo za sljaka. Oho. A mobitel si imao u rukama, kuj. Potpuno nepotrebno. Nepotrebno, gorče je. Ne znam ja po gradu kod ti. Ovo, osjećam, osjećam. A kada, čekaj. Aj, sad ću ti ono će, gdje trebamo ići? Pa, znaš što vam, upaljena navigacija. Aha, idemo. Idemo, idemo, sve je sređeno. Aj. E, ovo dok utipkaš, već je došao tamo. Kujiš? Kujiš, ne? Sad bi ti ja pokazao, nema. Radi ovih? Imam ja autopilot, samo nisam ga podijesno 70 kad si ide onda. A kaj misliš autopilot? Sam ti crtu prati sve? Sam crtu prati. Daj, ne mi to ni pokazirati, nisam ti ja za to. Nema, sam, meni ovaj mi jače automatski ono odjeli. Kojiš, nije mi to. Čekaj, sam ga zravno, a? Da. Kako da sam ravno? Stavno kad ješ prek 70, ne. Aha, onda. Mogu staviti na 40, ali nisam dirao pa. Ma to je isključio, ne da bok na autoputu da svi kuće vraćamo kolak. Ma kaj si, daj ostavim. Jedno kad žmigavac, a? Ništa, isključi to će. Jedno kad ovoga, kad žmigavac daješ, onda... Onda tek možeš kao skrenuti. Polu? Ok, neće tu. Kam idemo? Pa tu, polukružno lijevo. Ne, tam gore još. Pa možeš i tu. Si sigurno? Pa da, pa gledaj kod ideš, kuriš. Da, ne znam kje baca gore. To. Skratit ćeš mi? Da. A mislim da je izvedo neke navigacije da signal dođe, da vidim gdje je to, je li to na Bundeku gore? Ne, prvi nego drugi sam. Ma ide više da neke izvedo navigacije. GPS. Da, kuriš, znači takav auto moraš i mobitel novi uzeti. A da, sve je novo. Ne možeš se sad... Čekaj šlape da ti tam, ne možeš mi utenići sa ovom. Da, doslovno, kuriš, sa šlapama. Mislim, pitao sam da se trebam izleti. Da, nismo u džami. U fokat si ga čisti i je uredno. Treba, sad dok je novi, onda znaš kako te uvijek ide. Znam. Deda? Deda je ubojica, čovjek. Deda je ubojica. Desna, nego druga desna. Pa tu na semaforu. Druga desna. Tehničke poteškoće. Beauty. Ode, ajde, ode. Čekaj, ovo je kaj, niš? To su zvučnice. A tu mi puše ventilacija? Ventilacija tam još gore. Čekaj, ti imaš tu zvučnik, tu, ovo ti je ventilacija. Ne, to bi... Ventilacija ti je to. Tako ventilacija, dalje na ovim... I tu ti je napad, vidim. Tu ti piše. Ali tu ne sjećaš da ti puši?
Nemam pojma. Sad te ne pitaš gdje ventilacija. Ne zna čovječ. Ne zna. Lede, ti reke ne znaš. Lepi čovječ. Žako je, ola? Imaš ti te ispod? Ja. Lovica, ne? To ti je to, sad još kasko čekam da riješim i... Ne, kojiš, mislim... Play. Kafe bar play. Kaj da smo stigli, ma nemoj. Nema tu ništa, tu je play nekakav bar. Nema da se zove. Submarine burger. Kaj ćemo jesti? Ma, burger neki ovaj pomfri mi je brutalan sa sirom, ne znam što probaju. Ja ću si pivo popit. Ja više ne vozim. Ti više ne voziš. Ne. Znači, doslovno sam rekao ovoga, doviđenja. Kad Klara položi, ja više ne vozim. Nema ljudi plašiti. Ne kuš? Rok, kaj vodeš da vidimo. Kaj ima, delaš mi? Kaj je delo? Gotovo, matura, odmaram. Kaj mi delo? Delo sam mi. Ma nije što delo. Onda kaj mulja? Kaj mulja? Kaj muljaš? Prodajem naljesnice mladilo. Mladilo, da. Ja, čekaj, čekaj. Slajdeš. To dobiš ovak tri malo, to ti ovak. Uzmi normalno, ajde, ko čovjek, ne jedi se. Ma ja ću, kad ćeš ti. Ajde, onda ovak ćemo. Kad ćeš ti, to ću ja. Hoćeš smo kao zdabul ovaj. Neću, ti jedeš ko finiš. Ma ne, nije ti to preveliko, nije ti to preveliko. A ne, taj sam ovaj. Ti da, čekaj da ti ovo. Ajde, ajde. Smo kao double to i ja bi ti, koji god hoćeš svejedno, i imaš ove domaće lički krumpir, ali čiji style sa sirom gore pod vilinu. Kaj će ti to ću ja? Ajde, dobro. Da ću pivu, a ti ćeš? Da idemo, kaj ima medica, teranina. Ne, ne, ja ću ovaj prirodni sok od bazga. Ja ću pivu, ne, uopće ne dira. Ja slajem Klaru kad položila. Sad ću vidjeti kaj to, nisam tu još jedan. Nisam. A ti? Jesam. Evo to isprobavam da vidim kaj ima. Dobro, dobro. Pogotovo ti taj krumpir. O, ko je ovo burz, a? Ko je to čovječe? Gdje je Vilica, gdje je noć? Tu ste. Kaj si? Idemo krkat. Viš idemo jesti, javimo se zamusani. Pa dobro, gdje je ta hrana više ovo? Kaj gdje je čovječe? Tvoja. Evo sad smo u džungli smo ljudi. Evo tu je, ostalo je samo ovo kuzi. Da evo, na čonđali smo se, čujete po glasu da sam ja spremao za pospremanje. Spavanac. Da. To je to, sad još moraš sam baciti do doma. Prvo moraš me baciti do auta, onda ja moram s autom doma. Pa da idem te ja doma, onda sutra da doću po auto. Sreće da ova piva nije bila bez auta. Pa dvije kao mogu mali. A ovo ti je već treća danas, daj smiri. Ma, daj, ne. Ne, ne, sam jedan skrit, ali ja sam zadovoljno sa gimnastikom. Jo. Čekuš prvi vježba. Idemo u auto, a? Hajde. Ovo je na leđima, znači bilo. Evo. Platili, nismo bježi. Bježi. Nećemo platiti, bježi. Kako si rekao, BMW otvori. BMW otvori, da. Pa mi je. Znači, frajer mi prodao, sam ti zaključava si na glas, ne? Čekaj, to je moj ključ od auta. A namjerno sam ga ostavio. Čekaj, kaj ti je ovo kada bi, za kaj je to? Ekstenzija za noge. Ekstenzija za nokte. Ekstenzija za nokte. Znači, frajer mi je grijanje sicama u pogled.
Sad nisam, sad je sunce. I kužiš, ima ono za pojas da ne zviždi dok se ne veže. Oh, oh. I to od BMW-a, original? Nije original. Mislim, ni nema to BMW, to ti sam napiše. To ti napiše, kužiš. Da, to ne smiješ, mislim. Piše na njemu da se ne smiješ koristiti. Jao, ja ga to nisam učio. To dolazi samo od sebe sa gasom. Sa gasom. Kupite auto i odmah poberete ovoga negativne strane. Da. Oni stereotipi, BMW vozači, ne pališ migavce i tak. Kaj kad nemam, gdje da ga upali, ne? Ti nemaš migavce. Evo. Ali Boga mi nisi ga upalio kad smo menjali trake, vidio sam. A? Nisi ga palio. Ja se ne sjećam amnezija. Ja znam, kužiš, frajer ne pali, frajer ništa. Sad ručna i gas. Evo je, elektronska. Ajde, ovdje. Kad nemaš ovo... Elektronska, evo, samo ovo potegnu. Dobro, a ne mreš i potegnuti u vožu? O, ne znam, nisam isprobavao. Ajde. A? Nećemo probavati. Kud sad ja jedan, desno ovaj tamo? Da. Desno. Evo kak žmigavce pali. Evo. A snimi sad tu. Baš sam se uvadio. Da, snimi, evo, viš da radi je. Radi. Ne čuje se, ne čini je. Kuš kak ima digitalne čuke, ja sam čitao i mislio da nema, ne? Zato kao je ovaj krugić tu. Da, digitalno. Ima ovo koliko ograničenje, ne? Piš sad 60, a tu kad pređemo znak 60. A, napiši ti kao. Ma ima na ključu da piši ti kad pređeš ograničenje. Ali to smo isključili. To smo isključili. To smo isključili. Baš kad smo bili na ispitu sam vidio ono... Toyota Yaris, ono, GR. I oči tamo ispitivače, ovako sam bro. Kako si rekao, kaj mu sad je njemu objašnjao. A kaj da to nam, kaj GR? Da, ništa, rekao. Dobro, bitno da je Klara položila. Klara, evo ja u tvoje ime sam maznuo dupli dimljeni, pojao sam dve krave u... Smokehouse. Ali ga ovaj smoka ispred mene. Evo, ovako bi bio. Ili je bolestan. Ja snimio sam. Evo imate dokaz, ljudi, možete i ovo na policiju, možete i ovo na policiju. Ne, vidio smo tvoj TikTok dok snimaš koliko kilometara si prošao u vožnji. Ljudi, ne po komentarima, grde. Nije, moja kamera je na stalku. Aha, da, kaj tu je zakvačeno. Ne, gore tu. Evo jedan stalak koji odavdje ide. Kujiš. Kako sam se natukao hrane, ljudi moji, nije mi dobro. Znači sad treba doći doma, paliti tenkiće, igrati igrice fino. Još ću se stati negdje slavoljet kupit. Trening sam. Ne, ako još ti stane slavoljet u tebi. Slavoljet je na afteru slavoljet. Na afteru. Da, neće za ovog možda će mi snimiti. Ajde, pričepi ga da vidim. Malo. Malo moj piš od moći. To je komfortno. Ništa to ovo tu moj. Ovo nešto je off, ovo tu, to se drži 3 sekunde, onda... To je trgo, ja. Čekaj, to ti je trekking onaj off. Da, da, onda si... Onda možeš... Onda si oko stupa, ne? Onda možeš... Na bok. Nije sad 190 konja neću posljedati. Ma nije. Ali ide, nema. 6 sekundi do 100. Dobro, to će. To je top će. Evo, ljudi, smazao sam se. Normalno sam se osvinio. Svaki put sam ne ide. Svaki put se osvinim, jer sam svinja. Ne, gdje su žminjaci? Slavom vožnje. Slavom vožnje. Znači, nije, da mi palit žmigavac. Opa, žmigić, kufra je žmigić upalio. To ja sam se sam zbog tebe bojao na ispitu, da ne padne zbog tih pizdarija nekih majke. Vidio sam
Ja, pa znam da ja to sve odradim ovoga, aha, sad treba desno traku. Desno tu na njega odmah, jel? Tako jedna ta neka je ženska bila ovoga baš dobro. Vidiš šta bi imao da sam preblizilo malo na prima i počnem tulit. Sve. Tako ono kad smo išli na, ono kad smo se našli na autocesti. Da, da, da. Mi je počeo tulit kad su se ono svi zaustavili. Ženska neka na vraću, znači... Odi u srednju, ova ti je... Znam da ova završava. Dobro. Bilo bi smiješno da ne znaš tisuću puta si to prošao. Evo da. Šta je dečeće, ne možeš se odlučiti. Gužva, nisam se htio ubacit, nego sam odmah izašao na tu cestu, tam na, na Vrapču. A ništa, onda moramo malo prednji kraj ubacit ispred nje i to je to. Kuš, na mišiće to? Na mišiće. Onda je popustila, pametni popušta. Moguće, ali nisam imao nikakvih situacija. Kaznu znači još nemaš? Nemam kaznu, nema sudara, nema ništa. Dobre. A dobro, mislim, okej se voziš, za vozačem. Ljudi, bacite u komentare, evo ga. Mislim, ono, like, share, subscribe, pičke Martine. Sve redom. Da, bacite ovoga... Bacite bok. Bacite bok, BMW-a na bok. Evo ga. Biće i oni u videu, vidi. Sad ste u videu. Evo ga. Sega, sega nečega, jel tako? Panovi svuda oko tebe. Da. E, ići ću za Srbiju, vjerojatno čovjek. Za Srbiju ću ići? Da. Iću na jedno dva tjedna. E, iću na jedno tjedan dana, ali u toku godišnjeg kuži. Tamo ću se, idem iz skupu, vjerojatno ću probat ću neku školu kontaktirati da snimim. Video. Da, da, znaš kako sam zbrane to snimim. Da, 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 iz... Dobro, oni imaju drugčije obuke, oni imaju one... Nemam vize, probat ću kujiš nešto da ono, da snimim kako oni imaju obuku, kujiš kako to ide. S kandidatom kujiš. Kod njih nema ovih audio kad položiš. Jo. Kod njih je 110 konja, dvije godine. Da, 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 110 konja i moraš P ima dve godine, zalijepljeno, kujiš. Ti njima sad tamo uvali hrvatski mladi proizvod, mladi vozač. Kužiš? Uglavnom, evo ljudi, to vam je kufra. Ah, sjećate me sa svi valjda. Mladi vozač. Mladi kužiš. Vozač. Lepi ovdje, kako ti lepi. Ovo ti je medija, ili tako? Da, može ovako. Može tu, može tu. Svjetlo, sad će baš na vidi po danu. Aha, ovo, ovo, ovo. Da, i tamo vratite me, to isto možeš mijenjati. Orange. Da, ima kroč. I tak. Nek. Svaki nek. Stari, zaradio sam si ga. Kužiš me? Da. Nije tata kupio. Tako je, tako je, tako je. To je respekt. Sad će pitat kaj dilaš drogu, ne dilam drogu. Ne dila drogu, ali... Dila kanale. Kopam kanale. Kopam kanale. Doslovno. Evo, raskriže. Evo ima ovo za sunce. Iza mene baš nema mjesta ovo. Ne vezi, evo. O, lipi, o, udobni. Malo je tvrdi jeveo materijal, tako treba biti. Gume su takve. On je flat run. Kad se zbuši, onda još 80 km se može njima voziti. Ostanu da, da. Ostanu ovoga čvrste, ne? I zato su tak tvrde. Da, da, da. Jeba si čovječ. Uglavnom, evo, pišite u komentare kak ste zadovoljni s njegovom vožnjom. Da li je gaser ili nije? Kako se ona navio?
Evo, super vozi, super mi je, uvijek mi je bilo super s kufrom, tako da. I meni sa krešom. Evo, samo ljubav ljudi. Svi koji niste isprobali krešiti instruktora, ne znam šta čekate. Tako je. To... Nemojte to krivo shvati. Da, da. Prazljačio. Nisam ništa rekao. Sljedeći semafor ćemo lijevo. I mrtvi kut, bravo. Kako sam se razvalio, sam da, znači spavam mi se čovjek. Jeste mi stali taj burger da se tako? Ne znam. Da nije ovo smoked bilo neke druge. Da. Kuži. Smoked, vidi. Da, da. 40, čekaj. I evo nas. Evo nas, propustit ćemo ove pešake. Kao nekad. Jel' tak? Djeco. Roko, Roko. I tu smo bili na kamere. E, tu smo bili, da. Ali sam se na Roko. Gdje si se krila, da? Eto nas. Ništa, evo ljudi ko prvi piše autoškolu, prve sate vozi na ovo. Isus. Šalim se, nisam još kao to vam je to u biti. Znači, kad idete sa mnom na vozački, kad završite vozački, sve vam, da, sve vam krene uzbrdo i kupujete si Bemburu. I onda se njom nizbrdo. Jednostavno, ja vam donosim sreću, evo, u životu i... To je to. Evo, Lović moj mali, bubala bu. Tak, te ja nisam učio, nema veze, tak se ja parkiram, no. Tak da. Opa, da te ne zakačimo. Evo moga, rau, rau, kuži. Jedi euro krem brava. evo ljudi, to je to. To mi je bio kufra. Ja zadovoljan, ne znam kako ste vi, pišite u komentare, bacite like, share, subscribe, kupite mi slatkač, imate i onaj dolarčić, pa tak da. I naljepnice. Da, da, bacite koju kunu. Da ja dobim ovako. Kufra, bilo mi zadovoljstvo. Tako hoćeš. Maco. Drž se. Da. I vidimo se. Ne ide mi se za ovo, kužiš, ali... A dobro, ovom te zaključujem, da... Ljudi! Vidimo se. Ćao! Ode! Odumno zbog.